Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić posetila je Raču. Razlog je završetak radova na fabrici za prikupljanje i plasman meda, Naš med. Pre dve godine premijerka je položila kamen temeljac. Sada je ovaj projekat realizovan. Pre svečanog puštanja u rad ove fabrike, Ana Brnabić je obišla radove na sanaciji puta i prikaza buduće obilaznice na mostu reke Rače u ulici Pavla Cukića. Nakon toga, premijerka je u pratnji svojih domaćina, čelnika opštine Rača, obišla i radove na rekonstrukciji vrtića Naša radost. Kao što je poznato, zahvaljujući saradnji opštine Rača i vlade Republike Srbije, realizuje se projekat izgradnje novog objekta na ovoj lokaciji u okviru pomenute ustanove. I glavni razlog posete premijerke vlade Republike Srbije Rači bilo je otvaranje i puštanje u rad pogona za prikupljanje i plasman meda Naš med. Ovaj projekat je realizovan zahvaljujući angažovanosti Saveza pčelarskih organizacija Srbije, opštine Rača i vlade Republike Srbije. On je po mnogo čemu jedinstven kada govorimo o prikupljanju i plasmanu meda. Želim da vam se svima zahvalim što ste danas došli da prisustvujete jednom našem radosnom danu koji smo, mogu slobodno da kažem, sanjali više decenija, da konačno pčelari mogu da sami plasiraju med na tržište bez posrednika i to je nešto što je zaista veoma važno za sve nas, a važno je i za celu poljoprivredu da i drugi poljoprivrednici vide da je to moguće pa da i oni krenu nešto slično. Jer kao što vidite sve se može kada smo počeli da radimo sve ovo. Znači, mi smo imali, verujte, svega 40.000 evra na računu, a do danas je sve ovo koštalo preko 1.500.000 evra i treba da se uloži naredne godine još 350.000 za još neku dodatnu opremu za automatizovanu liniju za pakovanje meda koja praktično radi bez ljudi. To je nešto što nam je jako potrebno jer prava ideja ovog pogona je da se med plasira u inostranstvo u malim pakovanjima. Zaista sam uzbuđen i velika mi je čast danas ovde sa vama da predstavimo završetak jednog projekta koji je realizovan kroz jedan put od jedne vizije, od jedne ideje do ovoga. Danas je prošlo dosta stvari. Šta to znači za nas, za našu lokalnu samoupravu, za Srbiju, za pčelare? Vrlo dobro znamo da znači dosta za privredu, za izvoz, za udruženje, da pčelari ostvare bolju cenu, da lokalna samouprava profitira od toga i kroz upošljavanje ljudi, kroz pomoć pčelarstvu i zapošljavanje, reklamu, jednostavno puno toga znači. Ja ću probati da napravim jednu tezu ovako, da ne pričam to sad svi bolje znaju od mene. Šta je se dešavalo u međuvremenu, što je pomenuo Rodoljub, od našeg sastanka kada smo se videli u Beogradu prvi put, od ideje, od vizije do izgradnje ovog pogona, do završetka? Desilo se puno stvari, objekat, odnosno pogon za preradu i otkup meda je bio u centru pažnje, a mnoge stvari su se dešavale mimo toga, zahvaljujući podršci vlade Republike Srbije, predsedniku Republike Aleksandru Vučiću, radilo se mnogo onoga što smo obećali, a tada nismo bili ni na pomolu da to imamo. Rodolju vrlo dobro zna, stigla je umeđu vremenu i upotrebna dozvola za gas, stigla je upotrebna dozvola za postrojenje za preradu otpadnih voda za Raču, znamo koliko znači, rešili smo vodosnabdevanje u Rači, puštena fabrika za preradu prijaće vode, dobili nove bunare, dobili saobraćajnicu koja nas povezuje sa carinskim terminalom u Lapovu, dobili dosta prilaznih saobraćajnica, dobili dosta projekata i dosta toga se uradilo danas kada otvaramo ovaj pogon. Sve te stvari zaista prate ovaj pogon, direktno su vezane od uređenja ove ulice ispred samog pogona pa nadalje, zaista dosta toga. Ja zaista mogu da budem veoma zahvalan u ime svih, u ime rukovodstva opštine Rače, pre svega predsednici vlade Ani Brnabić koja je uradila mnogo stvari u svom mandatu, ali mislim da je ovo jedinstvena stvar gde je obezbedila da teče med sad ovog trenutka, to nije uradila nigde, samo u Rači. Zaista puno hvala svim ministrima, ministru poljoprivrede,
ministarki za demografiju, populacijnu politiku, zaista celoj vladi, ministarstvu koje je bilo uz nas. Šta bih ja voleo u budućem periodu da se dešava ovde u Rači, jako bitno za nas. Preko puta pogona je Karađorđev dom, ovaj dvorac što vidite ispred. Voleo bih da on bude u centru pažnje za naredne 4 godine, a da usput mi rešavamo stvari kao što smo ovde, da dobijemo dozvole, da uradimo puteve, da uradimo dom kulture, biblioteku, da uradimo obilaznicu, da prođe i autoput Voš Karađorđe, to već imamo, Aleksandra Senić, on to dobro radi, ne sumljamo ni u to, i da se ponovo za 4 godine ovde vidimo sa kapitalnim stvarima i velikim uspesima naše lokalne samouprave. Zahvaljujući zaista vladi Republike Srbije, koja prepoznaje mala mesta i daje im šansu za opstanak, za ravnomeran regionalni razvoj, zaista bitno za nas u malim sredinama sve ove stvari. Danas smo obišli vrtić koji se završava, rekonstrukcija, dogradnja. U Rači se dešava i ta pozitivnost da jednostavno nemamo dovoljan broj smeštajnih kapaciteta za decu u vrtiću, to je retko gde, tako da ovom prilikom rešavamo i to. Još jednom da se zahvalim svima, zaista velika čast i zadovoljstvo. Hvala vam još jednom što ste danas tu sa nama. Obećali smo vam da ćemo da završimo, da ćemo napraviti prvu srpsku kuću meda, vašu kuću, i održali smo obećanje. I to mi je u ovom trenutku najvažnije. Znam koliko smo se trudili, znam koliko smo zajedno radili na ovom projektu. Znam kada smo bili ovde u junu 2018. godine da stavimo kamen temeljac. Evo nas danas ovde da otvorimo ovu srpsku kuću meda. Dom svih vas. Dom SPOS-a, Saveza pčelarskih organizacija Srbije, sa tradicijom dugom 123 godine. Ovaj projekat je čak našao mesto pojedinačno u mom ekspozeu, programu za novu vladu koju sam držala pred narodnim poslanicima pre skoro tačno 3 godine, zato što je ovaj projekat za mene bio primer kako država može da pomogne i da radi i sa jednim savezom i sa lokalnim samoupravama na tome da na najbolji način očuvamo nešto što je deo naše tradicije, da promovišemo regionalni razvoj, da promovišemo i pomognemo i udruživanje i zadrugarstvo i kako da pomognemo našu poljoprivredu. I tako je nekako i nastala preko ovog projekta i strateška saradnja između Vlade Republike Srbije i opštine Rača, a želim da zahvalim i da opštini Rača i da pohvalim opštinu Rača za to što su se zaista lavovski borili da ova investicija bude upravo u ovoj opštini. Konkurisali su, borili se kao što bi se borili za najvažnijeg stranog investitora i doveli srpsku kuću meda ovde u Raču. I onda se nekako stvorila potreba da napravimo još neke nove puteve, da izgradimo još neke nove saobraćajnice, da završimo put između Rače i Lapova, da približimo srpsku kuću meda koridoru 10, ali istovremeno da približimo Raču ostalim investitorima koji će onda sada lakše doći u Raču. E onda se otvorila potreba za izgradnju obilaznice oko Rače kako bi nastavili ovaj razvoj i obezbedili da imamo prostor za jednu pravu, ozbiljnu industrijsku zonu, tako da sada radimo projektno-tehničku dokumentaciju za obilaznicu oko Rače. A time smo nekako i ovim putem Rača-Lapovo obezbedili da roba ne mora da ide u Kragujevac da se carini, već da može da se carini u Lapovu, što kamionima štedi put od nekih preko 50 km. Dakle, to tako obično biva. Kada se nešto dobro radi, kada ste predani tom poslu, onda se nove perspektive otvaraju, onda znate šta je dodatno treba da se uradi da se ta perspektiva
još bolje realizuje. Onda dolazi drugi projekat, pa treći projekat, pa četvrti projekat i onda cela zemlja raste. I trudili smo se da to tako radimo tokom čitavog mandata ove vlade Srbije, a meni je drago što nekako i na simboličan način privodim kraju svoj mandat kao predsednice vlade ovim projektom koji je bio ambiciozan, za koji su mnogi smatrali da je nemoguće, ali mi smo ga završili i nekako želim da pozovem sve i poljoprivredne proizvođače, ali sve naše domaće privrednike da pogledaju ovo, da vide da je moguće i da je lako kada se udružite, kada se udružite na zdravim osnovama. Na kraju ove posete premijerka Ana Brnabić je najavila da će i u budućnosti posećivati fabriku Naš med, koja bi praktično od danas već trebalo da počne da radi i da prikuplja med od pčelarskih udruženja i proizvođača iz čitave Srbije.